Istina je da je čovjek čovjekom samo čez razumnu dušu. I kao što tijelo hranu potrebuje da svoje telesne sile i moć pita... Ma ko je to napisao? Jedan naš uvaženi gospodin, građanin. On je član mnogih društva za nauku. U svom zemljopisanju on je napisao toliko besmislica da bi se put od Beograda do našeg Vršca mogao pokočati. A vi, kanda, dragi oco, nameravate da napišete neku komediju? Čitate mi misli, moj doktore. Napisat ću jednu šaljivu pričicu o nadri filozofu koji će se pameti dozvati kao u bajci dodirom čarobnog štapića. Pa evo, možete od ovog žbunića da napravite čarobni štapić. To je Laudecija Arundinancea. Ili, na primjer, od onog drveta iz Senegambije, Erythrofleum guinense. Sad svejedno je koje je drvo, gospodine doktore Pekaroviću. Mislim da mora da bude iz egzotičnih predela. Evo, na primjer, Terminalia superba. I ja ću u toj šaljivoj pričici igrati, gospodine doktore, šaljivca, jednog dobronamjernog čovjeka koji želi da za brudelu ovcu pameti vrati. A možda bi Marinaria excelsa bila bolja od Terminalia superba? Možda. A da li biste vi, gospodine doktore, htjeli da odigrate jednu ulogu? A nemojte, nisam bio nikada glumac. A nisam i ja. A kako će se zvati ta vaša igra? Sudbina jednog razuma. Jesi poludeo pa se sam smije? Poludeo bi i ti da si služitelj kod učenog čoveka. Kakvog učenog čoveka? Kod doktora. Dobro, slušaj, imam neke bubuljice. Ne daju mi mira. Ajde mi da kaki lek. On je doktor filosofije. Neka je doktor Sofije, može valjda muški leđi. Dobro, vidim da si prost. More je doktor filosofije, a ne Sofije. A dobro, lečio Sofiju, tu filosofiju, meni svejedno. Daj da se ja oprostim bubuljice. Filosofija nije žena. Neka je devojka, ja je neću prostiti. Ali nije devojka. Znači baba. Pobrati mi, ili sam ja lud ili si ti lud? Šta ti je dakle ta Sofija? Pa nije Sofija, nego filosofija, to je nešto visoko. To je gospodin doktor. Jeste. Leči li on filosofiju? Ne leči on nikoga. A šta je onda doktor? Pitaš mene? Pa ja sam pobro pitao pisara, on mi kaže filosofija je nešto visoko koju pored sebe nosi, on je učen čovjek. Ja. A je li Slaveti, je? Kako govore ovi učeni, a? Kao budi Bog s nama. Ajde, pobro. Moj pobro, po 2 sata ga slušam i ništa ne razume. Najposle, ne dopada mu se moje ime Isajlo. Kaže da nije srpsko, nego želi da se zove Perzerin. Kako? Perzerin! Šta bi ti rekao da si mi kum? Ja bi ti rekao da ti gazda poludeo. A čuti more, slušaj, 2000 talira je 2000 talira. Ajde si mi dam u nauku. Ti možeš, ja neću. Da bi me učio, a? Samo ti stani kod njega u službu. Sve ćeš naučiti. Mora da mnogo čita, jeli?
Pola dana provodi sa knjigom u sobi, pola dana pred ogledalom i svađa se sa kosom. Ja. Mjeri koliko mu čelo naraslo od nauke. Očima žmirka namiguje, smeši se. Jamačno uzavrla nauka pa traži oduška. Kad tako divno stoji, onda se spremi i ode kod neke, kako on kaže, prijateljske devojke, kod nekog učenog čoveka. A ti? Mene ostavlja da mu čuvam. Šta? Ne možeš pogoditi. Moje zemljopisanije je sovršenije od Solarevićevog i novije od Vujićevog. Srbi mogu samo čerez mene biti bogatiji na prosvetu. Vidiš kako je učen. Ja, čisto mu se brci nakostrešili, valjda je mnogo mislio. Za ručak ćeš pripraviti trifelja. Trifelja? Jeste trifelja. Šta je to trifelj? Kako ne znaš šta je trifelj? Šimaovina i lukovo rastinje, kad u knjigi stoji da dobro učestvuje na vkus. Ili možda hoćeš da ja tvoje dužnosti ispunjujem? Sačuvaj Bože, gospodine doktore, ja sam rad hteo znati šta ću kupiti da ne pogrešim. Kupit ćeš trifelja, rekao sam ti. A kako bi bilo da vi to meni zapišete, vi znate da sam ja prost čovek. Da nije to trifelj, to što i Nemci zovu trifelj. Jeste, i Nemci tako kažu. To su ti gljive. Dakle, ti znaš. Kako ne bi znao, Nemci kod nas u kući gotovo svaki dan to jedu. Posle ćeš doneti datela. Šta je to datel? Ne znaš šta je to datel? U berberskoj zemlji rađa. Tamo ima korinog i smokvinog drveta, koje berberi naročito ljube, osim svega. Pa u kojoj ću berbernici kupiti, gospodine doktore, to što vi tražite? Ja sam ti rekao da datel u berberskoj zemlji rađa. A zar ti ne znaš proizvode raznih zemalja? Reći ću ti, u Gvijani imaš jaguari, tapiri, mravožderni medvedi, batati i ostale začine. A u zapadnoj Indiji grozničavo drvo, mahagono, lebovo i gvozdeno drvo. To ti je dovoljno za ponjatije datela. To što vi kažete datel, to Nemci isto zovu datel i to su urme. Urma! Ajde, polazi, kupit ćeš datela. Urmu nisam hteo upotrebiti jer je to turska reč. A od takve đubre moramo jezik očistiti. Imaš i trifelja. Imam žita. Imaš li? Urma i gljive. Kuda si ti, momče? Ja sam šnajderski momak, no sam poznan s Isailovom. Kaži Perzerinom. Perserinom. Tako. Pa kako sam od njega čuo da ste čovjek učen, a ja sam vratio do vas da vas vidim, jer ja sam rad za nauke, da bi mogao vremenom postati činovnik. Zato bi ja dragovoljno kod vas služio, samo da bi nauku pocrpio. Moj dragi, čovjek je čovjekom samo čerez razumnu dušu. Zato razum treba da se bori u pribavljanju umne i duševne hrane pri prvom početku, a pri drugom i trećem početku bit će mu lakše. Lepi li reči, kad bi samo njihov smisao znao. Kako ti je ime? Manojlo. Osvim ćeš se zvati. Manojlo je reč tuđa.
Srbin mora u srpskom duhu da diše. Osim. Samo ću te pod tim uslovijem u službu primiti. Umjesto da te platim, stupit ćeš u plodnost nauke. Posle nekoliko mjeseca možeš postati doktor filosofije. Doktor, koji vi? Sa osobitim zadovoljstvom i čašću ja imam blagoizvolenije da vam predstavim uvaženoga doktora Spasića, naučnika i spisatelja, koji je odnedavno postao naš sugrađanin. Tu je i Zemljopisanije, knjiga koju je uvaženi doktor pečatao, o kojoj ćemo večeras govoriti. Knjigu možete kupiti kod uvaženog spisatelja. Podeli ove cedulje. Na ceduljama je adresa di se knjiga prodaje. Ima li šta lepše i probitačnije od toga da naš planet opišete? Da znamo i možemo da prepoznamo sve lepote prirodine? Kad se žena ravena ubavi joj crv, mužo trči kod berbera da joj pušti krv. Kad je berber došao, sve je žene obrio. Kad je berber došao, sve je žene obrio. Kad se žena ravena ubavi joj crv, mužo trči kod berbera da joj pušti krv. Kad je berber došao, sve je žene obrio. Kad je berber došao, sve je žene obrio. Zar ti je nepoznato da za 300 talira možeš diplomu kupiti, a da iz kuće ne izađeš? A možeš postati i član učenog kraljevskog društva. Doktore, kako vi ono rekoste? Čovjek je čovekom samo črez... Samo čerez razumnu dušu. Ja, čerez razumnu. Znači ovako, kad čovjek ima dušu, a ova nije razumna, on onda nije ni čovjek. Pa nije. Vala dobro, jedan me ludi čovjek stalno zadirkuje i grdi, sad ću ga na moći ubiti. Što? Čuješ kritin, nije slobodno reći izvrtati. Što se vi srdite, doktore? Srdim se, jer se to graniči na podlost i nemoralnost. I zato nije slobodno reći izvrtati. Ma i ne znam ja reći izvrtati, doktore. Duševna hrana je u neizmerne dubine svoj kraj spustila. Samo manko ode oko brade se. Doktore, a kakva je ta duševna rana? Aga? Razum se... Ova što je mi jedemo, ona nema tako jak koren. Slušaj me, razum se za duševnu i umnu hranu bori. Ej, pa pazi. Pa kad se vrpoljite... Doktore, recite vi meni kakva je to duševna rana. To me zanima. Kaka je? Pa to isto što i lebac, kupus, meso, pasulje. Duševna hrana je nauka. Jel te? Pa za to, Međer, moramo nauku jesti, sam nek je slatka. U prvom početku je gorka. Ništa za prvi početak, samo nek su drugi slatki, a na prvi možemo i malko šećera metoti. Dobro, te. Da ponovimo što smo govorili. Ajde. Pa onda da zaključimo. Čovjek je čovjekom samo čerez razumnu dušu. Čerez razumnu dušu. Jesi li upamtio? Ja jesam. Dobro. Do te? A sad ti. Duševna hrana je u neizmjerne dubine svoj kraj spustila. Jesi li upamtio? Aha. Drži onda. Hvala. Ajde, osvi me. Polazi! Doviđenja. Pozdravlje. Ja brica jesam, ali magarac nisam. Ajde sljedeći. Doktore, a što se razum krije? Jerbo se razum bori u pribavljanju duševne hrane. Ja, to je junak neki. A jeli, Moliću, kako se zove to mjesto gdje se razum bije? Ne bije, nek bori. To je filosofija. Ja, filosofija. Filosofija je toliko visoka nauka da samo onaj može biti učen koji je iz nje doktor.
Ona se predaje u mnogim nedostatočnim sveučilištima, a najbolja su u Germaniji. No, za sad je dosta. Berzerine, moj će razum i danas ostati kod kuće sedeti. Uzmite to na um. Ne brinite ništa, gospodine doktore. A ti ponavljaj i upisuj u knjige mudrost koju sam ti raščlenio. Ako hoćeš da dođeš do 24. predela neba. Sad budem valcer tancovat. Pane doktor, rukoljub? Ne. Ne. Leđa kruto držati. Ruka na leđa gospodična, druga ruka u desni njena ruka. No, idemo! Ram tam tam, ram tam tam, ram tam tam, ram tam tam, bravo! Ram tam tam, ram tam tam, bravo, pane doktor! Kada budete tancovat s gospodična, pracujte Unterhaltung. Da. Imate li još neku igru, osim vals? Alebo polka, alebo kadril. Polka. Bravo, pane doktor. Vi hitro učite. Da. Pane doktor. Vi sve budete tancovat. Sad mogu ići na balove. Alebo polka, alebo kadril. Oće veli da me penje u nebo, šta još neću doživjeti ja ovdje. Jeli, što ono reče onda mi čuvamo, a? Razum. Zar nije razum u glavi? On mi uvek govori, kad nekuda polazi, da razum ostavlja kod kuće, da sedi. Pa jesi ga vidio koji put? Boga mi nisam. A šta mi se tiče njegov razum? Ja se Manojlo lepo izvalim da spavam, a on išao sa razumom ili bez razuma, meni je svejedno. Ja bi baš volio vidjeti razum. Osobito doktorov razum. Aj mi da ga vidimo. Što? Mani se toga, Manojlo, može biti nešto poremećeno, a on će sigurno kazati da smo mu mi pokvarili. Ja. Sjedi ovdje, momci. Gospodin doktor. Ima li gospodin doktor gotovih recepata? Ja potrebujem jedan. Nije on doktor za bolesnike, on je doktor filosofije. Mi smo njegovi poslužitelji, a ja sam njegov sluga i đak. A, to je dobro. Jel mogu znati, jesi li naučio nešto? Tek sam jedan dan u službi, jer opet znam da je čovjek čovjekom samo čez razumnu dušu, da je duševna rana, a kraj svoj u neizmjerljive dubine pustila i da je ova filosofija je traži. Pa jel mislite da je nađete, a? Pa kako ćemo je naći kad se ona ne može ni izmeriti, a kamoli iskopati? Momci, ako mi dobro platite, ja ću vam pokazati jedan alat s kojim se zemlja može skroz probušiti. Tako da možete i duševnu hranu naći. Zato mi je doktor rekao kako se siroma razum bori za duševnu ranu. Jao, sad mogu ja kazati da ćemo otići do 24. predela neba. Čekaj. A gdje je taj 24. predeo neba? To samo doktor zna.
Pa da li je doktor kod kuće da mi to rastumači? Nije. Kod kuće je samo razum. Doktor je otišao u šetnju. Šta, otišao u šetnju bez razuma? Doktor često govori da razum treba da sedi kod kuće, a meni stalno naručuje da pazim na njega kad nekuda pođe. Aha. A gde sedi njegov razum? Eno ga u sobi. Momci, Otojić, kada sam dolazio, video sam jednog gde uskače kroz prozor. Mora da je ukrao doktorov razum. Kako sam jutros namestio sobu, tako i sada stoji, a razuma nije od korova. Eto, jesam li vam kazao? Teško meni, kako ću mu na oči izaći. Kako će mene sad učiti bez razuma? Momci, boga mi, ja ne znam šta ćete vi raditi. Znaš šta, Manuel, da mi uopšte ne govorimo doktoru. On je i onako zaboravan, pa neće primetiti da razuma nema. A da se sjeti posle nekoliko dana? Čuti, bolje da mi njemu kažemo lepo, odmah. Može biti da ga je on gde god zaturio, a mi smo se samo bodava uplaši. Dođi vam, čuti. Doktore, a gde ste vi ostavili vaš razum, a? Berzerin zna kod kuće da sedi. Bog me, njega nema. Kako to? Ako ga niste negde zatvorili, njega u sobi nema. Nemoj se šaliti. Čovek je čovekom. Samo čerez razumnu dušu, tako? Tako je. Moj razum da nestane. Ko je ulazi u sobu? Niko. Samo nam je jedan čovjek kazao da se neko uvlačio kroz prozor. Pa tako vam i treba kad ste škrti pa nećete da metnete gvožđe. Ja hoću da mi se razum nađe. Čovek ne može biti bez razuma. Hoću da mi se razum nađe, inače idem u policiju. A ja ću policiji kazati da vi vaš razum niste nikom pokazivali. Možda ga niste ni imali, gospodine doktore, nego nam samo bedu natovarite. Umoči u moralnost svoj vređajući jezik. A da ga niste ostavili nekoj prijateljskoj devojci. Ti znaš da ja razum nikad ne nosim sa sobom. Evo, gospodine doktore, mi ćemo platiti. Ako je baš kod toga, ja ću vam dati moj razum. Tvoj razum? Tvoj razum ne može moj zameniti! Doktore, a kako bi bilo da ga potražimo po varoši? Možda se niko neće otimati za vaš razum, a? Dobro mišljenje. Ajde. Opet dobar je čovjek. Drugi kad bi izgubio razum, pojel bi se pit. Njemu se Odnećeš ovo u štampariju. Razumem, gospodine doktore. Osvi me. Mi ćemo nauku produžiti. Kako ćemo bez razuma? Kako pa? Prvo i prvo, tu je zemljeopisanije. A šta je to zemljeopisanije? Zemljeopisanije je nauka. Isčislitlelno zemljeopisanije smatra zemlju za nebesno telo na kojem ljudi žive. To ne razumem. Da ne razumeš? Iščistiti znači meriti. Kako onda izmereno zemljopisanje smatra zemlju na kom ljudi žive kad se ljudi ne mere?
Pa, prirodno zemljeopisanje ima je u vidu kao prirodno telo koje se deli na delova više, kao što su predele, vodu, podnebije, proizvodi ljude i onda ih sama opisuje. Čovjek je po Svetom pismu i stvoren od zemlja, kako je onda i ovo podnebije? Kako je ono deo zemlje, podnebije? Zemlja se deli na podnebije, proizvodi i tako dalje. Proizvod je magarac, da prostite, a znači magarac je deo zemlje. Dobro. Znaš li ti gde je sever, jug, vostok i zapad? Bogu hvala, znam. E pa onda dobro. Vid zemlje je u podobiju đuleta, znaš? Vidiš, i onda je ovako, na severu i jugu, malo ugnuto. Ja, molim, ali gde je onda na đuletu sever, vostok, zapad, jug? A Votojić si rekao da znaš. A znam po suncu, ne znam gde je na đuletu. Aha, pa kad ti se jasno kaže, nemoj reći ne znam, jer ćeš ostati oskudan u mudrosti. Dakle, znaš li? Znam. Dobro, za danas je dosta. Razum dole potpisanog doktora ne stoji. Ili je to učinjeno iz Ačećeg oštroumlja, ili iz pakosti, ili slučaja. Svaki koji bude doznao gde leži istom doktoru razum, neka se njemu prijavi, pa će dobiti 100 talira. Doktor izgubio razum! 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 Doktore, za koji čas znaće cela varoš da ste izgubili razum. A ja mislim da će vam ga doneti ako ga neko nađe. Moj razum nije za drugoga. Da nastavimo mi nauku. Stari su mislili po nekim spisateljima. To mora da su bili veliki glupaci. Zašto? Pa kad nisu mogli misliti sami, nego po drugima. Stari majstori... Ostaje sad pokazati šta su to predeli neba. K prvom predelu neba prinadleže sva mesta pod ravniteljem, za ovim ona, na kojima razlika između najkraćih i najdužih dana ne prelazi 1 sat i tako dalje. A onda se penjemo do 24. predela neba. A, sad vala znam šta je 24. predel neba. Stari majstori... Znaš li šta je proizvod? Znam. Trava, kamen, magarac. Prirodan proizvod deli se na 3 carstva. Carstvo životinja, rastenija i minerala. Magarac pa da se deli na 3 carstva, doktore. Magarac se vala ne može deliti ni na jedno carstvo. Njemu dovoljno jadnom što teret na njega meći. Slušaj ovamo. Predel može se nazvati i podnebije. Ima 2 dela i možemo ga zvati vruć i hladan. Može biti vlažno vruć, suvo vruć i mek. Sad bi nešto kazao, ali ne smem. Kroz ovaj vruć predel duva usijan vetar. Tu znači ide vatra dok se ne usija vetar. Jeste, zbog toga čeres toga mora biti da je opastan. Znači kad uđe vetar u njega, on onda postaje mastan. Ne mastan, opastan, škodljiv. Opastan. A opasan? A ja sam rekao, doktore, ne znam dobro srpski. Molit ću, gospodine doktore, da nemojte se mrdati. Dobro. Ne mogu da uhvatim karakter. Majstore, a vi sada molujete doktora sa razumom ili bez razuma? Kako god hoćete. Meni je razum nestao. Onda ću, molim lepo, bez razuma. Ali bih voleo da se na sliki napiše da sam slikan bez razuma. Šta je, majstore, gotovo? Zauvek ja ovako ne mogu da radim. Nastavit ćemo kad mi se razum vrati. Razum nije dugme da se izgubi. Stari majstori su slikali sa razumom. Doktore, zbogom zauvek. Zbogom. Šteta što je otišao. Slikaj me ti. I gdje ja, doktore? Dobro.
vratit ćemo se nauci. Ostalo je još da o građanskom zemljopisaniju nekoliko reči raščlanim. Građansko zemljopisanje uči nas poznati isčislitelno, što znači izmereno, i jestastveno, što znači prirodno, koje smo ranije opširnije kazali. A kad smo ga tamo opširnije kazivali, šta ćemo ga nanovo učiti? A zato što ćeš vidjeti vulkane na grbini brega, onda možeš vidjeti jugobratne zemlje, saznaćeš gde je ostrvo Bartelema i vidjet ćeš ljude zavrnutih usnica, a možeš vidjeti i bojadisane ljude. To mora da je daleko. To je u Afriki i u Ameriki. Ja. To je neka čudna zemlja, doktore. Kod nas se žene bojadišu, a mi se jedimo. Šta bi kazali kad bi vidjeli ove muške da se bojadišu? Ti si prost čovjek. Oni su od prirode bojadisani. Ja, Arapi nisu bojadisani, nego im taka fela, tako? Razume se, ali sada je dosta, jer moram poglednuti šta je sa razumom učinjeno. A što se brinete, gospodine doktore? Ko da je samo jedna stvar na ovom svetu izgubljena. Ja, Boga mi, koliko vidim, vi meni i bez razuma na mnogo dobro govorite. Jeste, ali to je zbog ovoga. A dok je ovoga, ja ću ostati besmrtan. Doktore, jeste dobro? A do mojoj slavi mislim, onda sluga čuti! Gospodine doktore, jedna devojka veli da je primite. A šta bi ona želela? Reci joj neka uđe. Izvolite. Dobar dan! Mlada damo, sedite. A šta biste vi želeli? Gospodine doktore, ja sam kći ceh majstora Kovačkog. O, drago mi je. Ceh pravi bal, pa me je otac poslao moliti vas da budete dragi gost. Ja ću rado pristati. I još je zamolio da pošaljete knjige na lutriju. Majstori kažu da u njima ima zdravo smešnih stvari. Perzerine, izvedi ovu aspidu iz kuće. Imam li čast gospodina doktora pozdraviti? Neka čita onaj koji je na razumu i nauki oskudan. Zaveden je siđen iz pameti, lepo. Nedostačno. Iščislitelno Jestastvo, lepe stvari, gospodine doktore. Tek je ovaj korak srpstvo u preuzvišeni stepen podiglo. Blagosloveni razum koji je ovo napisao. To je doktor pisao bez razuma. Mi smo razum izgubili. Jeste li vi u novinama dali objavu nekom izgubljenom razumu? Jesmo. Osmine! Idem. Bože moj, takvu stvar pa ne čuvati. Kako bih ja, gospodine doktore, mogao svoj razum ostaviti kod kuće? Razum je i kod kuće sedeći iznašao pronađenje štampe. No, vaša objava nije dovoljno tačna, to jest niste opisali kako izgleda, kakve boje, veličine, sile i tako to. Moj razum je pomalen, četvorugalan, krut i nesavitan. I zato ga niko ne može pojesti. Takav sam ja video u bolnici siđenih s pameti. Čekaj, kaži Perzerinu, tamo ćete ga naći. A gde je to? Svaki dobar sluga mora da zna šta gospodar želi. Čuo si da je taj zavod moj? Niste valjda i vi siđeni s pameti? Sad bih te oterao da mi nisi potreban za drugo izdanje zemljopisanija. Vi se srdite, gospodine doktore, a još ne znate kakvim sam poslom kod vas došao. Izvinite, ali za danas je dosta. Ali tiče se vaše slave. Kako? Govorite. Istina, ja sam obećao da ću ćutati. Ako je delo čisto kao moja slava, na što ćutnja? Ali ako vam i otkrijem, to će biti samo pod uslovom. Pod kojim uslovom? Govorite, ajde idi po razum. Ama, gdje ću ga naći? Ćeš li da pređem preko moga morala? Odlazi! Ostavite, gospodine doktore, ja ću da pronaći. Vi? Meni su i tako poznate sve naše bolnice siđenih s pameti. Vi ste neki osobiti čovek.
čovjek je čovjekom samo čez razumnu dušu. Duševna se rana bori, duševna se snaga u čovjeku bori u pribavljanju duševne i umne rane. Onaj čovjek koji je ima može biti filozof, nema pa nema. Iščислitelno, filozofsko znanje i humor. Meni je žao ako sam vas uvredio, ali vi znate kakvi su učeni ljudi kad im se ne da za pravo. Izvolite. Hvala. Ja ću vam saopštiti, ali molim da se dalje ne čuje. Budite uvereni. Jedna familija koja poštuje nauke i ljude učene čuva jednu zlatnu i dragim kamenjem iskićenu čašu. U mome zemljopisaniju stoji da u Češkoj ima jedna vodenica koja drago kamenje uglađuje i sastavlja. Srećna je zemlja u kojoj i vodenice imaju posla s dragim kamenjem. No poslušajte, ova je čaša kao što se sasvim izvesno zna od Aristotela, filosofa. Aristotel je bio najveći filosof, ali se nije odao na zemljopisanije. Ova familija je odlučila da ovu čašu pokloni onome koji je najučeniji. A ja sam taj. Postoji jedan uslov. Koji, recite? Oni su odlučili da čašu poklone onome ko je tako velikog uma i duha, a koji je lako i sa malo truda mudrost dosegao. Ja vam mogu dokazati svedočanstvima da nisam učio ništa. Samo da vam doktorat ne bude na putu. Ni najmanje. Ja ga uopšte nisam polagao, ja sam ga kupio. Ova činjenica, što ništa niste učili, a ipak ste doktor filosofije, potvrđuje da ste vi čovjek velikog uma i duha. To pokazuju i moje knjige. Da niste vi kakav Aristotelov potomak. A to nisam, jerbo sam Srbin. Nego to stoji ovako. Aristotel u svojim spisima kaže da duša prelazi iz jednog tela u drugo. Naprimjer, iz konja u čoveka. Pa vi ćete dokazati da je duh Aristotela ušao najpre u konja, a iz konja u vas? Sve je tezis, pa može biti i to. Kad je tako, čaša nikome drugome ne može pripasti, no vama. Jutro rano, čim zora zarudi, usta vredna sve krva znaju da probudi. Usta vredna sve krva znaju da probudi. Spava snaša i dalje, neće ni da čuje. Crkva se jedi, pohodniku psuje. Crkva se jedi, pohodniku psuje. Skoči snaša iz kreveta, pa od besa huče. Zgrabi me tu ruke, sve krvu istuče. Zgrabi me tu ruke, sve krvu istuče. Ovo je cveće iz familije Lukovica. To je Macko Brk. Koji pripada carstvu biljaka. Izvinite, gospodo, ja sam stranac. Vi ste stranac? Da. Odakle ste? Ja sam tako reći belosvetski putnik. Gde ste putovali? A kuda sve nisam tumarao. Kako vam se dopadaju rumunski slanici? Mislim da nema lepših od Beča. Zar se u Beču vadi so? A vi mislite na rudnike soli? Kod nas je slanik ono u čemu se so drži. Šteta što austrijska država izlazi samo na Jadransko more, jer kako ima dobre narode, Čese, Poljace, Slovace, Srblje, Horvate, Vlase, mogla bi cvetati. A osobito što ima besplatnežno pristanište Trijastansko. Besplatežno pristanište? Gde se trguje slobodno.
A slobodno pristanište, mislite Tršćansko? A bili ste u Pragi? A obišao sam celu Poljsku. Mislio sam na Zlatnu Pragu. Ne kaže se Praga, nego Prag. Praga se kaže. U knjizi tako stoji. Pariz, kako vam se čini? A, zaista varoš predivna. Bio sam 3 nedelje. A vidjeli ste Hutožni most, zvjezdočatnu kulu, bolnicu za gluvoslepe i za oslabljene vojnice, a gradovi Calais, Boulogne i Herbur? To mi je sve nepoznato. Molim vas, sjetite se samo londonske policije koja muku muči da savlada 150.000 pustahija. A u Londonu, kao i svuda, ima ljudi koji hoće da ukradu, ali pravih pustahija, pogotovo 150.000, nikako nema. Ja bih volio ako biste mi nešto o Srbiji pripovedali. Kao prvo, reći ću vam, Srblji žive u Bosni, a voljeli biste možda što čuti i o Crnoj Gori? Da, to. Ovako, u Crnoj Gori je vazduh opor, ali zdrav. A Vlađenije je vojničko, duhovno. Vojničko, duhovno? Jeste, najstarija osoba u Crnoj Gori je gospodar Vladika koji ima i pridržava duhovnu i svetsku vlast. Crnogorcima je zabranjeno prodavati pušani prah i olovo u susjednim zemljama. Da, oni ga za sebe zadržavaju. Da, oni ga ne mogu prodavati. Da, zadržavaju ga za sebe. Da, oni ga ne mogu kupiti. To nije isto. Osime, dolazi. Sada ćemo preći na Srbiju. Zemlja je brdovita, ima mnogo reka, od kojih jedna svoje desno rame Morava Knišu pruža, preko koje ide jedna ćuprija. Žitelja broji do 1.000.000 duša. Planine su Miroča. Nije Miroča, nego Miroč. Zatim Omolin. Valjda Homolj. Svoj jezik uzdrži. Bogata je žitom i ima drvo koje žir rodi. Mnogo kamenja također. Blagodari, sad imam jasnije saznanje o Srbiji. Da biste još jasnije saznanje imali, uzet ćete ovo zemljopisanije, pa onda čitajte, proučite da bi se prosvetili. Osvime. Ne znam šta da mislim o ovom čovjeku. Moj prijatelju, ukrali su mu razum. Šteta. Mogao bi biti od koristi. Treba ga lečiti. Ja mislim da mu se razum stavi u lonac, da se tome doda samo spoznaje, pola kilograma smernosti, 300 grama i 100 grama učtivosti i da se sve to dobro skuva. Došao i onaj gospodin po oglasu. Aha, da. Dobar dan, gospodine doktore. Dobar dan. Moje zemlje opisanije pobudilo je veliku pažnju u Parizu. A u to ne sumnjam. Moja je knjiga skinula masku jednom nevaljalom čovjeku. Kako to? Sedite. Pročitajte ovo. Previsoko učeni gospodin. Previsoko učeni gospodine, šta kažete? Pa zar da onda čaša mudrosti ne dođe u moje ruke? Vaše zemljopisanje dovelo me do propasti. Na moju nesreću, pročitao ga je jedan poslanik iz Skupštine Francuske i nađe podatak koji navodite da u Francuskoj ima 40 flota. Budući
Da, pardon. Budući da Francuska ima samo 3 flote, taj isti poslanik, inače moj neprijatelj, javi Skupštini da sam 37 flota ili prodao ili utamanio i time narodu grdnu štetu pričinio. Zato navali da se vaša knjiga kao dokument uzme i podnese sudu kao dokaz protiv mene. Pa tako mu i treba kad je nepošten. Ja se pouzdam u vaše milostivo i dobro srce i dolazim vas moliti da pišete ovome da je to pogreška vašega pera i da me od stida izbavite. Ne, nema od toga ništa. Zašto, ako vas čovjek tako ljubazno moli, pa zašto mu ne bi pomogli, gospodine doktore? Drugo je kad nema dokaza. A kad štampana knjiga svedoči, molim vas, sedite. Čitajte dalje. Ako moju molbu ne ispunite, mene očekuje još veća nesreća, jer kako se zna da svaka flota ima admirala, to će se zaključiti da 37 admirala nema i da sam potamanio te ljude. Preporučujem se vašoj milosti. Gospodine doktore, ja vas u svoje ime molim za ovog nesretnog čovjeka. Nema mu pomoći. Ne dam ja moju slavu nikome u ruke. Čudno mi je da jedan Francuz tako dobro srpski zna. Nema tu nikakva čuda da se moje knjige u Francuskoj čitaju. Čekajte samo dok mi se vrati razum. Nego... A šta bi s razumom? On ima neobičnu sudbinu. I čujete? Kada sam otišao u bolnicu siđen iz pameti, nađem gdje ga jedan u ruci drži. Ja mu kažem da je to vaš razum, a on se rasrdi, uze vaš razum i baci ga u reku mudrosti. U reku pa utavit će se! Da vidite čuda, neće da potone. Plivao je u reci mudrosti kao zejtin, ni okvasio se nije. Lak je moj razum. No, pojavi se druga nevolja. Jedan magarac koji je tu na obali pasao, kako je omirisao vaš razum, pomami se. Poče zaigravati se, skakati, bacakati se i nejedanput skoči u reku mudrosti, zgrabi vaš razum i iskočivši na obalu na jednom ga proguta. I odmah potom poče bivati tako učtiv i pronicljiv da su se sami siđeni s pameti počeli čuditi. Pa znam, to mi je milo, ali svejedno i ja moram imati razuma. Kako je ovo velika nesreća, tako i s druge strane i sreća. Kako? Pa vi ste kazali da je duh iz konja prešao u vas. Da. Što je magarac pojeo vaš razum, pokazuje simpatiju s konjem. Dobro. I dokazuje da ste vi Aristotelov potomak. Pa time i da vam ona čaša mudrosti pripada. To je istina. Mada ipak, kad i ja moram imati razuma. Mislim da zakoljemo magarca, pa da mi izvadimo razum. A šta će biti ako se u želucu već stvario? Nego znate šta ja predlažem? Da vi lepo držite tog magarca uvek pored sebe. Pa kad vam dođe na pamet što važno napisati, a vi svoju glavu prislonite na njegovo čelo. Evo ga. Možete to odmah isprobati. Gospodine doktore, šta je? Došli ljudi radi kupiti knjige koje ste izdali. Svaki kažu hoće da ima za sebe jer do sada nisu čitali. Zato što do sada nisu čitali trebalo bi ih kazniti. Ajde podaj im badava da se prosvete. Ma neka plate baš to god. A ništa! Kako ćemo podmiriti njih 100 talira? Moj razum je tu. Dobro. Ima svakojakih načina da se čovjek proslaviti može. Jeste. Dobar dan. Dobar dan. Gospodina doktora, molim. Izvolite. Hvala.
I ti si ovo primio. Pa, gospodine doktore, vi znate da ja ne znam čitati, pa sam mislio, ako se šta šalje, da ja to kao dobar sluga vama donesem. Izvinite. Ja sam sebi opet uzeo slobodu. Jeste vi čitali klevetu? Kakvu klevetu? Koja je protiv mene štampana. Ima li većeg beščašća nego reći da moje knjige ne valjaju? A to još uvijek nije uvreda, jer može biti u pravu onaj koji je to napisao. Ja vas pitam, jeste li čitali ovo nevaljalstvo? A da, to mi je poznato. Ali koliko sam primetio, napisano je bez ikakve uvrede ličnosti. Oni samo skreću pažnju na izvesne pogreške u vašem zemljopisaniju. Gospodine doktore, navalilo malo i veliko, grabe se za vašu knjigu. A, sad govorite. A kritika vam dobro čini. Sad uzimaju da čitaju vašu knjigu čak i oni koji nikad ne bi u ruku uzeli. Gospodine doktore, one ste dali bez novca, hoću li da i ove dam? Za dobre, a osobito za decu, neka bude badava. Dobro. A za otrovane i okužene, neka plate. Razumem. Pošto ti to ne znaš, ajde polazi, ja ću to rastumačiti. Ajde. Malo mjesta napravite. Evo, bit će za sve. Daj, berzerine, daj. Ajde, knjige! Njega će izlečiti onaj magarac koji mu je razum pojeo. Ne, kazao sam da ću ga ja izlečiti. A u čemu se sastoji vaš lek? A moj lek je čudotvor. U Senegambiji raste jedno drvo koje ima čudnovato svojstvo. I svaka sveža grana koja se odlomi, lekovita je. Ako se njome čija glava dodirne, ona koja je budalast, opametiti se mora. Vi ste neki volšebnik. A ne, to je samo dejstvo prirode. Šta je našem gospodaru? Tako onaj se je strašno ogledao da sam mislio sad će nas progutati. Uzmite se u pamet. Razum vašeg gospodara progutao je magarac. Joj, kuku. Što je progutao ni po jada, nego je pobesneo. Hoće to sad prijeći na našega, gospodine? Ako se za 14 dana ne izleči, Bog me obrao je Bostan. Da bežimo iz službe, a? Ja neću. Ovaj gospodin je lekar, on će ga izlečiti, samo mu morate i vi pomoći. Ja mu više na oči ne izlazim. Samo treba da ga uhvatite i da ga čvrsto držite. Ako on mene dovati zubima? Vi ste dužni svome gospodaru pomoći, zar ne? Boga mi ja ne smem. Ni ja. Da on još nije pobesneo. Osime! Evo ga. Kuku. Osime! Ajde, idi ti. Ne zove mene, nego tebe. Osime! Berzerine! Sad zove obojicu, ajde. Tu su neka đavolska posla. Sad vi ne čujete kad ja zovem? Ili možda puštate da vas ovi truju? Koji je od vas dvojice pisao onu klevetu? Gospodine, ja se klevetama nikada nisam bavio. A vi? Gospodine doktore, ja po svetu idem, gledam i beležim šta drugi rade. Ako je to kleveta, nije moja krivica. Vi ste znači ona posuda u koju svakojaki ljudi đubru bacaju
i koja je ispunjeta trifeljom i datelom. Datelom? Pardon. Vas dvojica, umirite ovu đubru. Trgaj, sajmo! Za ruku na svoga gospodara! Kako je bilo, Osime? Šta ste sa mnom naumili? Doktore, za Boga, lečite ga! Šta ste sa mnom naumili, pitam? Ništa se vi ne bojite. Proizvode Senegambije. Dovedi zabluđenog pameti. Sad je u redu. Pustite ga. Ja, Boga mi ne sve. Pustite ga kad kaže. Šta se to učinilo? Gospodine doktore, vratio vam se razum. Kakav razum? Vaš razum što je ostao kod kuće da sedi. Sti lud? Kako razum može kod kuće da sedi? To ste vi tako kazali, eto zna i Perzerin. Perzerin? Ja. Njemu ste dali srpsko ime Perzerin zato što se zove Isajlo, a meni ste rekli da se zovem Osim umjesto Manojlo. Osmim? Perzerin? Pa ko tako govori? Zar se vi ne sećate? Čovjek je čovjekom samo će razumnu dušu. Ajde, ne budali. Vi ste mene tako učili, doktore. To su vaše reči. Doktore, ja vas slušao kako treba, a vi mene filozofiju naučili sve naopako. Zalud sam se ja ostavio još najdijeskoga zanata, vidim ja. Zato ću ti platiti, a ti gledaj da ti vreme ne prolazi. Šta će ovaj magarac tu? Njega smo doveli da razumu odamo dužno poštovanje. Isajlo, izvedi magarca. Ponesi i ovu knjigu. Gospodo, hvala vam. Najradije bih ostao sam. Sluša ženu, taj pamet nema. Oskita noću,